ti veruješ, pre tri dana razgovarao sam sa suprugom, tačnije kuckali smo se, i hteo sam da kupim neki proizvod i poslao njoj sliku i ovaj, rekao sam, ja vidi, ovo bi mogo da kupim, naš, nije mi palo nikad na pamet, kao deluje mi interesantno. Mm-hmm. Kaže ono, kao dobro, deluje okej. Okay. I bukvalno 20 sekundi kasnije na Instagramu mi ulazi plaćena reklama o tačno tom proizvodu, znači sve video full. To je znači, zato što nisi disablovao Google Now, znači kad nisam. Kažeš OK Google, znači moraš da disabluješ da ti ne sluša uvijek mikrofon. Znači onda ali, bi čuo OK Google, mora da mu je uključi. Zapanjilo mi da se to desilo nakon 20 sekundi, znači ja taj proizvod nikad više nikad pre toga u životu nisam spomenuo, nešto je baš unikatno, znači u pitanju je daska ona za surfovanje, ali ona na kojoj stojiš. Znači, to ja dobro, sigurno nikad nigde u životu, da, nikad u životu nisam nikad spomenio. Nisi ni kucao, ni ništa. Ne, apsolutno ne. Međutim, kako sam njoj to napisao u poruci preko ovog jednog messengera, 20 sekundi kasnije mi se to pojavilo kao reklama plaćena. Dobro, to je zato što kad je pao Facebook, to sam isto pričao kod profe, znači urađen je update da su baze podataka Mete i Google-a sada spojeni. Znači, sve što ima Instagram, WhatsApp, Facebook, to sada ima i tako je, ja sam to kucao u WhatsAppu, WhatsApp i Instagram su isto deo Mete, znači apsolutno je ono refresh bio 20 sekundi. Kako sam ušao, odno mi se pojavio. To je zato što su radili update na Facebooku da imaš artificial intelligence koji u real time-u može da zaključi NLP, to je natural language processing, znači to je veštačka inteligencija koja analizira srpski. E, ali sad ne radi sa onim kvačicama i to. Mm-hmm. Ali radi dovoljno da može, ako si ti na engleskom izgovorio, da prepozna o čemu se radi. Naprimjer, ja imam svoju veštačku inteligenciju koja isto ne zna srpski, ali zna engleski zato što nemam dovoljno samplova. Znači, oni prvo moraju da pokradu preko tog virtual asistenta tvoje inpute, znači glas, da se naviknu na reči, naviknu na brzinu govora, dijalekat, jezik uopšteno, slengove, znači ako pričaju slengove, kao manje šanse da će nešto preporučiti. To nije još toliko napredno. Ali sam hteo da dodam ovo za identitet, kad si već pričao o tom upadanju. Znači Google Analytics plugini mogu da dodaju vaš identitet, isto kao i kombinacija cookie-a i tagova, HTML5, local storage-a, pixel web beacon i javascripte na sajtovima. Zato, na primjer, CIA koristi Firefox sa pluginom NoScript. Zato što on gasi sve skripte i onda ne može javascripta da se učita na sajt i zato, na primjer, svi deep web sajtovi izglede onako tekst, mračno, mm-hmm. bez boja, bez dizajna. Zato što ti kad otkloniš tu javascriptu, nemaš skripte, a skripte rade te automatizovane stvari u pozadini. I zato, na primjer, ti sajt učita za sekundu, za pola mm-hmm. sekunde, zato što je sve skinuto sa njega, nema ništa. I, na primjer, device tokeni koji dobijate od vašeg telefona, nikad ne trebate da linkujete vaš privatan komp i vaš telefon, zato što će onda oni da ih vežu i ko ukrade, kompromizuje vaš komp, moći će da zna sve sa telefona ko su u istoj mreži. Znači, taj beacon, postoji nešto u Meti što se zove universal token i ti ne moraš da znaš user i šifru nekog korisnika, nego copy-pasteš taj token u program i preko tog tokena se loguješ. Znači, to je kao kad si kliknuo save password u browseru i ne traži ti da kucaš, nego samo klikneš login. Znači, ti si ekstraktovao taj template, tu platformu, user i šifre. Ti ne vidiš koji je user i šifra, znači to je random string, random broj, ali kad ga copy-pasteš, to je u stvari login. To se zove token. Tako da li si znao da Facebook ima taj token? Nisam znao, ja sam znao da oni kao nešto ne rade, puca im ovo ono, međutim baš sam slušao tebe kad si pričao da su tim padom mreže u stvari podigli tu neku novu arhitekturu. Da, zapravo to je reboot veliki da treba da se učita, kao i obični kompjuter iz vremena mm-hmm. na vreme, mora da se uradi neki restart radi nečega. To je bila velika drama, svi su kačili slike, da. Poruke, jao palo je, jao nema Facebooka, jao šta se dešava. Bila je velika drama na internetu. Planirani. Kao i šta ću, ne mogu da odem do WC-a dva sata kao dok se vrati Face. Ono. Mislim da su to već zavisnici koje paničio tada, aha. zato što evo, ja realno nisam ni osjetio. Ne znam da li si video, Telegram je tih dana imao najviše downloada ikad, znači bukvalno je postala uzimana aplikacija u ta dva dana. Kao, gde ćemo na Telegram, ono šta ima, kucali bukvalno alternativa za ne znam nije šta. Da, koji radi.
Tako da ti tokeni koji dobijaš od tog telefona, znači sve to, još mnogo dosta toga stvari kada se iskombinuje stvara tvoj fingerprint koji omogućava da vas lakše nađu. Znači oni vezuju range-ove IP-eva i povezuju ih sa vašim browserom, grafičkom pločom, RAM-om. Znači nije bitan samo browser. Kada neko hakuje, cilj je da imaš što veću kantu. Znači da budeš u proseku, jer ne znam, ako ja sad imam 100 jezgra i specifičan broj 500 giga rama, kao je, to je jedno jedino kao on je, razumeš. A ako iskombinuješ 8 giga rama, 4 giga rama, 16, gejmerski, staviš neku grafičku koja je najpopularnija na Steamu, sad ne znam koja je, mislim da je RTX neke treće generacije. Znači, gledaš da se uklopiš. Kad se uklopiš, oni će previše da im iskoči tih saspekta, da ih tako nazovemo. I onda on tu realno mora bi stvarno da se pomoći mesecima ili godinama da bi eventualno možda utvrdio, znači nije čak ni sigurno od tih, zato što si se ti perfektno uklopio i u geolokaciju sa IP-em i sa DNS serverom i sa pluginima, kao nećeš instalirati tamo plugin koji niko živo osim tebe ne koristi, jer onda će znati, aha, taj korisnik koristi taj plugin i to je to. Znači, te metode trekovanja koriste i povezuju sa browserom i to im omogućava da suze izbor usumnjičenih koja osoba krije svoj IP ili activity. Znači, IP nije toliko bitan. Znači, ko promeni IP, on je promenio samo geolokaciju. A onaj reviewer u FBI-u kaže, ok, lokacija nema smisla, ali džabe to kad mi sve ovo drugo ima smisla i to ti je kao dokaz, kao spojio je da je to, razumeš? Jasno, jasno, znači ništa mu ne vredi što se sakrio. Naprimjer, isto WebRTC utiče na to, vremenska zona na kompjuteru, kao, imaš vremensku zonu plus jedan, ono, sigurno si Balkanac, ono, Znam gde Beograd si. si. Da. Ako ima, ne znam, Zimbabve ili Amerika, znači, ili neutralan, ono, znači, gledaš zemlja koja ima preveliku gustinu stanovnika, kao, na primjer, Tokio, Japan, Amerika, Rusija, znači, da ti proširiš taj veliki izbor toga da on ima problem da Da se te tu teže smori. nađu, jasno, jasno. Ali to ne garantuje da ćeš ti ostati privatan ili anoniman. Znači, to samo kupuje vreme da ti sebe legalizaš pre nego što te oni nađu. Znači, 90% VPN-ova ovno je CIA i služe kao mamac za potencijalne ilegalne hakere radi sakupljanja dokaza o nedozvoljenoj radnji. Znači, mnogo je lepše baviti se legalno hakovanjem jer nema tog rizika koji ovi koji rade to i zabave, tako reći, rade. Znači, na primer, taj da se kažemo, MAC adrese isto. Znači, MAC adresa je adresa uređaja. Znači, ti imaš svoju ploču, ima svoju MAC adresu. To jest, taj Ethernet se zove, taj fizički. Znači, ti ako kloniraš tuđi taj Ethernet i MAC adresu, ti si pre mogao od provajdera da kradeš internet ako si u istoj liniji, ne znam, komši ima paket 100 megabita u sekundi, ti si imao 10 megabita u sekundi, ako ti copy-pastaš taj broj da je tvoj ruter ta MAC adresa, ti si mogao ladno da dobiješ 100 megabita i Gde kao, si ej, bio ja sam taj, ranije? Ja, ne. sad mi to kažeš. He. Ali naravno to može i na dobrovoljnoj bazi da se radi, ko želi da uštedi, ne znam, jedan uzme iz ulice najveći paket, ovi ne plaćaju niko ništa i kao copy-paste-u jedni od drugih. Tako da to se radilo pre, sad to je pečovano, ne može. Kao bilo je baš aktivno od 2000-te do 2014-te, 15-te, tako nešto. Znači postojalo je 15 godina, ladno. Znači, to su oni kablovski modemi, ne optički, znači DOCSIS 3.0, 2.0, znači one Motorola, Cisco i takvi sistemi.